A kolega Branko Mikašinović porazgovarao je sa analitičarom Džonom Vertmanom o tome kako bi protesti u muslimanskim zemljama mogli da se odraze na ishod predsedničkih izbora i na američku spoljnu politiku. Anti-američki protesti tokom predsedničke kampanje mogu da imaju veliki uticaj, posebno ako imate predsednika koji se bori za drugi mandat, pošto on mora da prekine svoju kampanju, vrati se u Belu kuću i razmatra situaciju sa spoljnopolitičkim savjetnicima. To mu oduzima vreme od kampanje, nije na terenu, niti sa biračima. To je negativan aspekt, a pozitivan je da se birači obično u kriznoj situaciji okupljaju oko predsednika i pružaju mu podršku. Dakle, tu aktuelni predsednik ima prednost. Prva predsednička debata će se održati 3. oktobra. Da li će spoljnopolitička pitanja imati daleko veću važnost nego što se to očekivalo u svetlu protesta u muslimanskim zemljama? Tipično je da kada se održavaju 3 predsedničke debate, jedna bude uvek fokusirana na spoljnopolitička pitanja, a druge dve na unutrašnja. Mislim da će to biti i tokom ovih debata. Ipak, debate bi mogle da obeleže prekret u smislu potrebe da se preispita američka spoljna politika, strategija i njeni prioriteti i ciljevi. Ono što treba imati na umu je da se tekuće etničke i verske napetosti u muslimanskim zemljama javljaju uglavnom kao reagovanje na ekonomsku krizu, ali i kao rezultat verske i ideološke indoktrinacije. Kako će se Sjedinjene Države postaviti prema kontroverznim događajima koji su zahvatili muslimanske zemlje? To će zavisiti od ishoda izbora 6. novembra. Mislim da će predsednik Obama bar za neko vreme nastaviti sadašnji kurs uprkos najavljenom odlasku državne sekretarke Hillary Clinton, u kom slučaju bi dosadašnji ambasador u Ujedinjenim nacijama Susan Rice preuzela položaj Clintonove ili bi mesto državnog sekretara mogao da dobije John Kerry. Tada bi eventualno mogle da se očekuju i promene u domenu spoljne politike. Ipak, u suštini, predsednikova politika će nastaviti da bude politika kompromisa gde god je to moguće. Veliki broj spoljnopolitičkih savjetnika Romnija dolazi iz tabora Bushove administracije i oni nose sa sobom element konfrontacije. U svakom slučaju odnosi Romnijeve administracije sa muslimanskim zemljama mogli bi da budu daleko otresiti, što bi moglo da izazove veću regionalnu napetost.